ustane za pažnje. Nastavljamo odmah sa pitanjima gledalaca. Da li su svi na svojim mestima? Ne, mi smo došli mladi samo tebe da slušamo. Mene mnogo. Ops. Pa to mnogo te... Samo malo, Marija. Evo me. Umirite se, nastavljamo dalje sa pitanjima gledalaca. Naredno pitanje za Anu. Videla si muža sinoć, srećan kao tinejdžer. Kako komentarišeš to? Pa ja sam kratko bila. A u kom delu? U diskoteci? Pa pretpostavljam na taj deo da se odnosi, na žurku. Komentarisala si kasnije i sa, čini mi se, Zoricom, da li sa Matorom, sa nekim si komentarisala njegov ponašanje? Pa, prokomentarisala sam da mi je odvratno. Da, rekla si kako je odvratno to ponašanje čoveka od 40 godina. Da. 46. Pa to sam prokomentarisala da mi je... Šta tačno u njegovom ponašanju, sine? Sve. Uopšte mi je ponašanje. Kao da ima 20, da nema... Ne znam kako da ti objasnim. Ponašanje mi nije shodno o godinama, ali... Da li se ponašanje njegovu zadruzi, na primjer, konkretno na žurkama, razlikuje u odnosu na ono kako se on ponašao kada vas dvoje negde izađete ili šta već? O da, razlikuje se, ali se ne razlikuje od vremena kada je bio klinac. Sam bio 15 puta gori ranije nego sad. Ovi, razlikuje se, da, sve se razlikuje, ali to njegovo ponašanje je isto kao kad je bio klinac, to 19-20 godina, to je to. Identično. Zvezdane? Evo me, izvini. Kaži. Zamolit ću se samo da budeš ovde. Da, evo, ne slušam se baš kako priča, ali dobro. Emisija je u toku. Da. Kako ti komentarišeš ovo što je Ana komentarisala tvoje ponašanje? Pa ja sam pitao kao nedolično. 5-6 ljudi, oni kažu da sam bio gotivac i da opušten, kao što uvek sam ovde opušten. Da sam preterao nešto, ako sam nekom nešto uradio, ja se izvinjavam, ali koliko sam ja skapirao, da su me skapirali, da sam baš opušten, ovaj, kad je to u pitanju, ali dobro, to je verovatno... Pevaš, igraš, luduješ. Pa, zato što sam verovatno mnogo dugo godina već, brate, kako se zove, talac, sam svoj talac, tako da mi, ono, baš mi je drago dok sam takav, bar ako, ali koliko ja sam skapirao, niko mi nisam smetao, tako da, ono, čak kad uradim glupost, dođem i izvinim se ako je to nešto, da, i mislim da ljudi od 4-6 imaju prava da igraju, da skaču i da se vesele. Dobro, samo ja da još nešto da kažem. Ovo, ja sam neko koji sa Zvezdanom jako dugo, ja nisam nikada bila devojka koja je izlazila po diskotekama, imala sam uvek duge znači, veze, ozbiljne. Ali kad smo bili deca, ona zna kako je moje ponašanje bilo uvek, tako da apsolutno... Pa ja sam uporedila to. Apsolutno zna kako se ja ponašam, da sam ja uvek ovakav bio i u 20. i u 46. Okay. I daj Bože da budem u 66. ako mi čuka nestane. Da. Ali što se tiče, bio sam samo 10 puta gori. Mislim da sam sad super i drago mi je što mogu da popijem malo alkohola. Malo, juče malo više, ali da budem normalan, da nisam pravio gluposti i ne znam šta. Eto, to mi je baš drago. Ja se izvinjam. Ja sam htjela, Darko, da ti kažem da ja nikada nisam bila devojka koja je izlazila i živela noćni život. Zapravo, stvarno, nikada. Ja mogu da na prste nabrojim koliko sam puta bila u diskoteci. Nisam bila gradska riba koja je išla sa ekipama, nikada. I smatram da... Šta, možda i mene može da opali neka kriza srednjih godina pa da sebi u 4-6 dozvolim da se ponašam ko balavica od 20. Tako da to naravno sebi ne bi nikada dozvolila, niti se osjećam. Osjećam se da imam godina koliko imam i za sebe svoju decu i odgovornost. Meni to sa ne, ok, mlad si u srcu, sve stoji, ali to sve treba imati neke svoje granice oko njemu, opravdanje da on treba i sa 60 da bude takav. Okej, okay, ja, meni to nije normalno i to je to. Kaže Marija kao Era Ojdanić. No. Da. Pa Marija, ba, ti me razumeš? Da. Ne trebaš da se veseliš. Dobro, 10 dana se niste razumeli. Niti si bio agresivan, niti si nekom nametljiv, ne, apsolutno. Tvoje, možda se veseliš koliko hoćeš. Koliko alkohola, tako da mislim... Idemo dalje, pitanje za Aleks. Dobroveče, Aleksandre. E, dobroveče.